Skoro su me pitali u vezi zla u svetu, promocije satanizma. Pa šta ja mislim recimo o tome? Ja kažem, pa to je Gospod dao odgovor u evanđelju, u svojoj priči o žitu i kukolju koje raste zajedno. Kaže, gazda domaćin posejao je žito, radnici su sejali preko dana. A onda neprijatelj Boži, protivnik znači satana, satana znači protivnik, dakle đavo, sa svojim slugama dođe noću i po njivi pospe korov, seme. Kad je krenulo da nikne, niklo i korov i pšenica. I sad došli radnici, to jest anđeli, kod Gospoda i pite ga šta da rade, da da seku ovaj korov ili da ostavljaju, da čupaju. A on kaže, pustite ih, neka niknu zajedno, da slučajno čupajući ne čupate i pšenicu. A kada dođe vreme žetve, zato imamo smrt, smrt je kao onaj kosač sa onom kosom, znate ona kosa, ona srp, pa onda ide on i kosi. E, to je upravo zbog tog evanđelja, kao smrt je kosač, znači kad kosač dođe, kad smrt dođe po nas, onda će da pokosi sve. I žito će se odvojiti, stavit će se u žitnice, a ovaj, kako se zove, korov ćemo svezati i baciti u oganj da se sapali, sažeže. E sad, to nam govori da ćemo mi u životu ujedno sa pšenicom imati žito, sa dobrim imati loše. Ja, mi, vi, mi smo sejači dobrog semena. Bar bi tako trebalo da bude. A to znači da mi trebamo da sejemo po ovom svetu vrline. Vere, ljubavi, nade, milosti, dobrote, opraštanja, ispovedanja, grljenja i kako god. Znači, jesmo mi sejači dobrog semena. A na ovom svetu imate sejače oni koji seju loše seme, koji seju mržnju, blud, razvrat, i mislim, lopovi su, lažu, kradu, interes uzimaju, kamate, čuda, moć i tako, ne znam više ni ja šta bi naveo, ali to su svi oni gresi koji postoje. I sad, danas je sve svelo na to da ljudi napadaju one koji seju zlo seme. A ne shvataju ljudi, kad bi se malo bolje bavili poljoprivredom, onda bi shvatili mnoge stvari. Prvo, travi nije potreban sejač korovu, on niče sam. Njega rasejava vetar. Njega rasejava kogod prođe pored, zakači se za njega, pa kad hoda, on spadne sa njega i ode na drugu stranu. On je posejan u ovaj svet, taj korov, onoga trenutka kada je čovek Bogu okrenuo leđa, kad je Adam u raju rekao Bogu ne. A od tad pa nadalje, mi zakačinjujući se za taj korov, smo postali sejači, rasejači tog korova. Ono što čovek treba da radi svakodnevno jeste da čupa korov u sebi i da se briše i čisti od tog korova koji se pohvata po njemu. Ako je neko nekad slagao nešto, ne znači da je lažov. Ako je neko nekad ukrao nešto, ne znači da je lopov. Ako je neko nekad pogrešio u bilo kom smislu, ne znači da je to stalno. Ako smo se pogordili nekad, a jesmo sve to, ne znači da smo gordi. Biti gord je stanje. Gordost je stanje satane. To je satanska osobina. Znači, gordi ljudi su u stvari satanizovani ljudi. Ni jedan čovek gordog čoveka ne može da vrati s puta, kaže Sveti Oci to, da gordog čoveka može samo Bog, a u onoga u prelesti ni Bog. I sad,
mi u svetu imamo ljude koji stalno napadaju ovi jedni druge, a korov neminovno raste. Ako nema vetra da ga sene, on će da izbije sam iz zemlje. Ono zašto smo mi zaduženi, dragi moji, jeste da mi budemo sejači dobrog semena, jer dobro seme se nekako ne rasejava samo, nego mu je potrebna naša inicijalna kapisla. I onda neverovatno kompleksna Božja intervencija da bi to seme u stvari moglo da nikne. Nama je nekako lakše da kažemo za druge da su ovakvi i onakvi, i to nas oslobađa neka vrste odgovornosti, pa kažemo zašto popovi ovo, zašto političari ovo, zašto policajci ovo, zašto doktori ovo, i tako. U suštini ja znam mnogo sveštenika koji su pravi i policajci, ima i političara, ima i doktora, ima i u svih branšama jako dobrih i divnih ljudi koji svoj život daju za druge ljude, svakodnevno čineći drugom čoveku mnogo bolji život. Ali eto, mi smo imali negde neko loše iskustvo i na osnovu toga mi sad mislimo da je ceo sve takav. Ili možda ne mislimo, nego nam je lakše da to kažemo. Kako god, mi smo zaduženi za dobre vrline. I šta se dešava? Vidite, u poljoprivredi kad posadite neku voćku i u početku je jako važno da se čupa koru, posle toga ako biljki joj jača koren, biljka je dovoljno jaka i ona će se sama izboriti sa korovom. Posle je pustiš samu. Recimo, biljke u prirodi, ko čupa korov u prirodi? Borovnice u prirodi, ko čupa korov oko njih, ko njih tetoša, ko njih zaliva, ko se o njima brine. Zato kod tih biljaka ima smrtnosti dosta, jer se niko ne trudi i dosta korova pojede, ali ta biljka je naišla na neko tlo koje je kiselo, gde nema u prirodi puno korova. A mi kad gajimo ovako plantažno, onda ima. I dobro, to sad neke druge stvari. Ali suština je da mi ojačamo. Jer vidite, kad je pšenica gusta, kad je jaka, korov ne može da izbije. I onako izbije, osuši se, jer ga pšenica nadjača. A kad je pšenica retka, onda korov ogusne i onda se on raširi. Sve ovo u svetu što se dešava, dešava se samo zato što smo se mi skroz razišli. Mi smo se razredili i korov se progusnuo. I mi umjesto pričamo o pšenici, mi pričamo o korovu. I sve vreme ljudi nabrajaju korov. I ja se pitam dok. Koliko puta mi moramo da govorimo o tome. A vidite, ako u toku dana više puta pomenemo zle nego dobre, kome pripadamo? Ako u toku dana pomenemo više đavola nego Boga, kome pripadamo? Ako pomenemo više antihrista nego Hrista, kome pripadamo?